Presrećni su svi. David Dragović, brat pobednika zadruge 5 Dejana Dragojevića, nije krio koliko mu je drago što se deki nakon svega vrati u porodični dom. Fenomenalno je, Dejan je odmorio kod mame, a ja sam sada došao. Srećan sam. Čuo sam se sa prijateljima i rekao sam im da mi je čudno što je tu. Kada se probudio, zvao me je, sada je sve kao nekada. Srećan sam i ispunjen. Kraj zadrugi, sada idem u nove pobede, rekao je David, onda se svrnuo na teške situacije Dejana i Dalile koje su obeležile zadrugu u pet. Bilo je mnogo teških situacija u realitiju, počevši od onog loma kad je u kupatilu krenuo da lupa vratima. Tada sam vidio da je to krenulo u neku drugu stranu, pa sve do Srpske nove godine, rekao je David. Dragović se osvrnuo i na Dejanovu vezu sa Aleksandrom Nikolić. Aleksandra mi se dopada, super je devojka. Ne znam zašto ljudi pitaju da li je prihvatamo ili ne. Kod nas je svako dobrodošao i nemamo mi šta da prihvatamo. Dejan odlučuje o njegovom životu, zaključuje David Dragović za Informer.